I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo rešavati zadatak iz obrnute proporcije i uopšteno ćemo govoriti o tome kako možete da rešavate zadatke vezane za obrnutu proporciju kada se ona pojavi ovako u tekstualnom zadatku. Zadatak koji radimo danas glasi: Eiffelov toranj je osvetljen sa 20.000 sijalica od 45 vati, koliko bi sijalica od 75 vati bilo potrebno za istu količinu osvetljenja. Dakle, kad mi dobijemo ovakav zadatak, mi probamo da formiramo neke naše dve razmere. Prva razmera bi bila data u ovoj prvoj rečenici. Znači, ako rekonstruišemo ovu prvu rečenicu, kaže Eiffelov toranj je osvetljen sa 20.000 sijalica od 45 vati. Dakle, prvu stvar koju uzimam u naše razmere je 20.000 sijalice, ja ću da označim sijalice samo sa slovom S, a te sijalice će biti od 45 vati, dakle napisat ćemo da je to 45 vati i na osnovu prve rečenice dobijemo prvu razmeru. Sada imamo u drugoj rečenici pitanje koliko bi sijalica od 75 vati bilo potrebno za istu količinu osvetljenja. Ne znamo koliko nam sijalica treba, pa ćemo zapisati neku nepoznatu vrednost, promenljivu x, dakle x sijalica će nam trebati. Pišemo sijalica ispod sijalica, a ako bismo koristili sijalicu od 75 vati. Znači, druga ova razmera bi bila, ne znamo koliko nam sijalica treba, ali znamo da sve te sijalice koje budemo imali, da će nam biti jačine 75 vati. I sad ovde, kad smo dobili ovako dve razmere, potrebno je da postavimo proporciju, ali pre toga je potrebno da vidimo da li je to direktna ili obrnuta proporcija. Sad ovde bacimo pogled, da li sa povećanjem jedne promenljive se povećava i druga ili se smanjuje. Drugim rečima, ako imam više sijalica, jel će te sijalice morati da imaju veću jačinu, da imaju više vati ili da imaju manje vati, da bi postigli isti efekat osvetljenja Eiffelove kule? Pa odgovor je da će te dve promenljive biti obrnuto proporcionalne. Jer što imam više sijalica, to i ne mora da imaju one mnogo vati, mogu da imaju manje vati, a ako imam malo sijalica, pa onda moram da se trudim da imam više vati da bi bila ista količina osvetljenja. Kako mi formiramo obrnutu proporciju? Formiramo tako što uvek pišemo strelicu tako da početak nam bude kod x-a, a kraj strelice ide ovde u ovom slučaju na 20.000, a ovu drugu strelicu pišemo obrnuto jer se radi o obrnutoj proporciji. Dakle, da smo imali direktnu proporciju, strelice bi išle u istom smeru, a s obzirom da imamo obrnutu, strelice su u različitom smeru. I kako sad sastavljamo proporciju, početak strelice prema kraju strelice, dakle x prema 20.000, je jednako, opet ovdje idemo početak strelice prema kraju strelice, dakle bit će 45 prema 75. Sad ovde zadatak rešavamo tako što množimo spoljašnji sa spoljašnjim, unutrašnji sa unutrašnjim, pa će biti 75 puta x, da je jednako 45 puta 20.000, odnosno x je dalje jednako 45 puta 20.000 kroz 75. Nikad nemojte da insistirate ovo odmah da množite, pa kasnije da delite sa ovim, zato što će biti tu puno računanja, nego mi ćemo to uraditi na pametan način, zato tako što ćemo ovde napisati to u obliku razlomka i pre nego što vršimo bilo kakva množenja ili deljenja, radit ćemo skraćivanje razlomaka, što je, da kažemo, u mnogome olakšano rešavanje našeg zadatka. Možemo da skratimo, recimo, 45 i 75 sa 15, oba su deljiva sa 15. 45 kad podelim sa 15, ostaće nam 3, a 75 kad podelimo sa 15, ostaće nam 5. Sa druge strane su tu peticu koja nam je ostala i ovih 20.000 možemo da skratimo sa 5. Peticu kad skratimo sa 5 ostane 1, 20.000 kad skratimo sa 5 ostaće nam 4.000. 4.000 i ispostavlja se da x jednako sada 3 puta 4.000 kroz 1, odnosno x je jednako 3 puta 4.000, kao da množimo samo 3 puta 4, to je 12 i dopišemo ove 3 nule, a ovu razlomačku crtu i kroz 1 nema potrebe da pišemo. Dakle, potrebno će nam biti 12.000 sijalica
od 75 W da bismo imali istu količinu osvjetljenja. To je to što se tiče ovog videa, ne zaboravite se pretplatite na naš kanal, vidimo se u nekom novom videu, pozdrav i sve najbolje.